Sopsku, šta li hoće sad? Ćuti. A osvežbite. Recimo da mi se javi, imam nešto važno da mu kažem. Ne brini, reći ću. Sada zdravo, moram da idem. Zdravo, čuvaj se, man. Da li se javljala Marija? Marija pa Marija, emoj ti. Tihi, Marija. Švalerašu jedan. tihi. Potrebna mi je tvoja pomoć, moj brat je u opasnosti. Nego pusti sad to, trebaju mi 2 puce. Za tebe i tiho? Naravno. Pođi za mnom. Nikola, da li je to to? Da, tvoj Mariji na kući. Da, jas. Obucite se i pođite sa nama. Prle, jesi li nabavio pištolje? Za rubata prleta sumnjaš? Tihi! Nemci su odveli Mariju. Kada? Pre sat vremena. Znači neće da sarađuješ s nama? Prle, čuvaj mi leđa. Javol?